Veliki pozdrav, dragi gledaci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdaški pretres. Imali smo prilike da se vratimo u studio samo na kratko. Vremenske prilike su ponovo dozvolile da iz ovog nešto lepšeg ili barem živopisnijeg ambijenta možemo da započnemo radnu nedelju. Fudbaleri Crvene zvezde treniraju, a pripremaju se za utakmicu protiv TSC-a koja je na programu u subotu od 18 časova. Pre svega da čujemo najavu tog meča i činjenice da ćemo na samom kraju utakmice imati priliku da proslavimo, pretpostavljamo, šampionsku titulu. Nadamo se tome, naravno. Što se najave tiče, verujem da su je zvezdaši već videli, jer evo već 3-4 dana na razne načine što klub, što sami prvotimci pozivaju na utakmicu sa TSC-om. Očigledno je da je važno, prvo TSC se pokazao kao najnezgodniji protivnik Crvene zvezde. Znaju svi da smo na meču na Marakani remizirali, potom jedna onako teška i zahtevna utakmica i pobeda u Topoli. A evo, sad će i Milan Borjan da dođe da vas pozove na utakmicu. Zovem se zdaš na utakmicu, ajde dođi, pozovi ih. Pa nego šta, pa normalno moraju da dođu, ne moraju da ih zovemo, to se podrazumeva. Dobro, ne znam sad da li je kamera ovo uhvatila, ali u svakom slučaju, eto, čuli ste kapitena, to se podrazumeva, ali klub će učiniti sve da animira zvezdaše da dođu i ovog puta. Sve one zanimljive akcije koje smo sprovodili ranije imamo i sad. Pre svega nastavit ćemo akciju sa banerima koja se pokazala kao izuzetno zanimljiva i uspešna. Pa eto tako, iako je trebalo da odaberemo jednog pobednika, odabrali smo troje na kraju jer je banera bilo mnoštvo i onako nismo mogli da se odlučimo za jedno, i ta deca su došla do sočionice, upoznala prvotimce i tako dalje. To ćemo nastaviti ovog puta, a naravno igrači će se na terenu potruditi, eto, dovoljno da ne izgube, da i matematički osvojimo titulu. Biće ovo prilika da se izjednači rekord iz sezone 76-77 sa najbržim, odnosno najranijim osvajanjem titula. Još neki rekordi su u igri, pa da li je možda na neki način, hajde da kažem, olako uzet ovaj kraj sezone kada je, kako navijači kažu, sve rešeno, možda jeste sada najbolji trenutak da se pruži podrška i obore neki rekordi? Upravo tako, prosto borimo se protiv sebe, protiv naše istorije, i kažu da su te pobede uvek i najdraže kada podižete lestvicu, a mi obaranjem rekorda podižemo lestvicu, to je definitivno, i ovog puta ćemo to učiniti. Jedan rekord si sama spomenula, a to je činjenica da ćemo osvojiti titulu, naravno ukoliko se ne desi da izgubimo, a verujemo svi da toga neće biti, nikad ranije, ubedljivije. A ono što želim posebno da istaknem je da će utakmica imati jednu posebnu predigru, jer će biti mnogo i ličnih rekordera, pa će tako pre utakmice nagradu za 200. meč i za 100 golova u Crvenoj zvezdi dobiti Aleksandar Kataji. Aleksandar Dragović će dobiti dres za 100 utakmica u Crvenoj zvezdi, a Milan Borjan za 300. Tako da, eto, imat ćemo i jedan, to se već može nazvati programom pre utakmice, jer će sasvim sigurno potrajati. I navijači će imati priliku da pozdrave i ovu trojicu zvezdinih prvotimaca koji će zaista postaviti još jedne rekorde i pokazati koliko je u ostalom i ova titula i važna, i koliko su i oni njoj doprineli kao pojedinci, ali i kako se radi u kontekstu očuvanja tima, dugotrajnosti i naravno uspeha. Znamo da svi razmišljamo o tituli, ali sada ćemo se vratiti nekoliko dana unazad. Naši fudbaleri su u četvrtak imali priliku da sa decom bez roditeljskog staranja farbaju uskršnja jaja tradicionalno, posetili su deca nakon toga i hram i organizovali smo još jedno lepo druženje na Markani. To je možda, ne možda, to je sasvim sigurno najveća pobeda, bar što se vaskršnje nedelje tiče, a i dalje i šire. Prvi put smo imali preko 100 dece na Marakani, to je bio ovaj plato ispod severne tribine, iz raznih domova. Ono što posebno želim da napomenem je da smo praktično nastavili tradiciju koju je napravio Siniša Mihajlović i na taj način posredno i njemu odali počast, tako što brinimo o deci iz Sremske Kamenice, o kojoj i on brinuo, i oni su bili naši dragi gosti. Sišli su igrači posle treninga, ukrašavali su jaja, zabavljali se, baš su onako uživali i presresni smo, eto, Bog nas je pogledao, pa i vreme bilo
bilo baš lepo toga dana. I naravno, potom smo decu, pošto već dugo sarađujemo i sa sveštenstvom iz Hrama Svetog Save, odveli do hrama, oni su otišli i do kripte, tamo su sami pevali Uskliknimo s ljubavlju, tako da su imali vrlo, vrlo lep i upotpunjen dan i svi mi u Zvezdi, a naravno i sama Zvezda, smo ponosni na ono što smo imali prilike da im pružimo. Znamo da je to prosto, da tako kažem, jedan dan u njihovim životima, ali nama je to puno znači i puno nam znači što su oni bili veoma srećni i zadovoljni. Nadamo se da će još jedno lepo druženje biti sjajna uvertira za utakmicu u subotu. Navijači će se ovog puta organizovati u Svrljigu, a mi ćemo imati priliku sve to da ispratimo. Da, navijači u Svrljigu će otvoriti, ili se zavisi kada budemo, odnosno kada budu naši navijači gledali ovaj video, su već otvorili klub navijača. I to pokazuje koliko se Zvezda širi kao institucija praktično. To je registrovan klub navijača, naravno, u odgovarajućim institucijama, i on će funkcionisati i dalje i u buduće, i to pokazuje želju svih zvezdaša da i na taj način budu deo kluba, i pogotovo da te sredine koje nisu naročito blizu Marakane pojačaju svoje veze sa klubom i naravno sa dolascima na utakmici. Mi smo izuzetno ponosni na to, a već sledeće nedelje planiramo otvaranje i kluba navijača u Kruševcu, tako da će biti, odnosno tako da se zvezdaštvo i zvezdini klubovi navijače intenzivno šire i samim tim Zvezda povećava svoj uticaj u tim sredinama. Razgovarat ćemo naredne nedelje i o tome, a nadamo se naravno da ćemo imati priliku ovde da čestitamo i novu šampionsku titulu. Vi ste čuli šta je to obeležilo nedelju za nama, čuli ste i šta nas to očekuje ovoga vikenda, zato dođite na Marakanu, mi vas očekujemo.